pre svega da kažem da je, naravno, tragedija koja se desila inicirala ovakvu vrstu sastanaka, ali da mi imamo redovne sastanke sa predstavnicima osnovnih i srednjih škola kod nas i naravno predškolske ustanove. Ono što je važno, da su, dakle, pored direktora škola, bili prisutni iz pedagoško-psiholoških službi svi oni koji su angažovani u obrazovnim ustanovama, kao i predstavnici policije i predstavnici centra za socijalni rad. Ovo je bio jedan inicijalni sastanak koji je inicirao gradonačelnik, gde se pre svega razgovaralo o situaciji u našim školama, koja je vezana za mentalno zdravlje dece i za bezbednost učenika u školama. Govorili smo o sistemu video nadzora, o školskim policajcima, o njihovim aktivnostima, a kasnije smo razgovarali zaista o tome kako možemo da preventivno radimo na mentalnom zdravlju dece i da zaista utičemo na to kako vaspitavamo svoju decu i mi kao roditelji, ali i radnici u obrazovnim ustanovama. Ono što je interesantno nama bilo i u kom pravcu će ići zaključci, to jeste da se pre svega podhitno obrati pažnja na rad sa roditeljima, dakle psiholozi, pedagozi, učitelji i razredne starešine, da krenu mnogo aktivnije da rade sa roditeljima kada su u pitanju naša deca u Pirotu. Sa druge strane, da se podignu kapaciteti i kompetence razrednih nastavnika, razne nastave i učitelja, da prepoznaju eventualno određene rizike kod ponašanja dece i naravno da se radi mnogo više na radioničarskom radu u što većem obuhvatu, koji je usmeren na toleranciju, na rešavanje konflikta i na razumevanju potreba drugih, na empatiji, na solidarnosti, na volonterizmu, da damo sve od sebe, da vratimo decu onim pravim izvornim vrednostima na kojima zapravo naše društvo i počiva. Ja neću govoriti o tome šta je uticaj, ima mnogo uticaja, dakle, od interneta, raznih aplikacija na internetu, raznih sadržaja na medijima, ali zaista moramo pre svega da vidimo kakvo je stanje sada u školama i kod dece koje idu u školu i da vidimo koje su to mere. Ja sam pomenuo tri vrste mera, dakle, rad sa roditeljima, rad unapređenje razrednih starešina i učitelja i naravno radioničarski rad, koji pre svega je usmeren na konflikte, na rešavanje konflikta, solidarnost, empatiju, volonterizam i da jednostavno mnogo više pratimo decu, preventivno, naravno. Ja se nadam da se ovo više nikada nigde u svetu neće desiti. Zaista mislim da je dobra inicijativa gradonačelnika što je on odmah sazvao ovaj sastanak, kako bismo imali vremena da se za neki dan sretnemo ponovo i da vidimo u kom pravcu idemo. Dakle, ovo još uvek nisu zvanične mere, ovo su predlozi mera. Ostalo je do tome da za neki dan ponovo se sretnemo i vidimo da li takve mere možemo implementirati zapravo u praksi.